Kakav šešir? Ja govorim o tim nekim kvazi akademicima, kvazi profesorima, kvazi ne znam šta. Njih, time što ćeš da ih posle toga juriš, ganjaš, tim im dižeš rejting. Oni postaju politički progonjeni ljudi. Ne, oni su... Povučeš vodu i odeš dalje. Pa, mislili smo da smo povukli vodu tog 5. 6. oktobra, pa nam se izlila kanalizacija 2012. Ne, ali to je neuporedivo, jedno s drugim. Znači, velika promjena u jednom društvu ne može da se uradi za godinu dve dana. Ozbiljne demokratske promjene, posle 5. oktobra, su trajale do kraja 2003. godine. Već nakon toga, ljudi koji su tada vodili tu novu vlast, su ušli u jedan proces usporavanja reformi i tranzicije. Pa, onda gledanje, ajde neću da radim ništa što je ono značajno, jer to nije popularno, a kako ja da budem nepopularan. Pa se odustajalo od mnogih stvari. Pa se i mirilo sa SPS-om. Pa je poklanjana naftna industrija Srbije Rusima, jer će oni da nam spase Kosovo. Pa to mora da budeš stvarno ili ono, potplaćen do ovde, kupljen, ili budala neviđenih razmjera da možeš da pomisliš. Šta su nam ikad Rusi? Bilo ko, ne samo Rusi. Šta su nam ikad pomogli? I Rusi, Amerikanci, i Kinezi, i bilo ko. Naftna industrija se prodaje tenderom. Tako što, znači, u moje vreme je Beopetrol, koji je 6% NIS-a, prodat za 200 miliona evra. A NIS je prodat za 400. I evo, Kosovo nam je spašeno, koliko vidim. Je li te Beopetrol beše INA, bivša, koju smo zaplenili? Da, posle raspada je to postao Beopetrol. Znači, to uništavanje, odustajanje od politike Zorana Đinđića, od politike 5. oktobra, od politike zdravog, normalnog društva. Nisam znao ovaj podatak. Vi ste ekspozituru INE u Srbiji prodali za 200 i nešto miliona. Tako je. Tako, one prvog dana su morali da plate 70 miliona, ali su se i obavezali na dodatne investicije od 130 miliona. A ceo NIS za 400. Je prodat za 400. 400. I to pitanje je da li i to naplaćeno. Nisam znao po ovaj podatak za Beopetrol, ovo je fantastično. Pa da, u tom NIS-u imate isto neku... Nalaz. U upravnom odboru suprugu nekog Vukara, ovoj Vuka Draškovića i ovog nekog direktora koji ima neki problem, očigledno, pošto nos sve crveniji i crveniji. Ne znam šta je to u naftnoj industriji crveno. Da, čovjek je komunista. U svakom slučaju, odustajanje je počelo ranije. I ono je to odustajanje i odstupanje od pravih vrednosti koje su utvrđene i pre 5. ali 5. oktobra i u tih prve dve godine nakon toga, je dovelo do toga da se stvori priča svi su isti i da se stvori priča ajmo ponovo patriote. Pa to su bili taj neki Šešelj i neki taj Vučić i ne znam ko je još, neki Toma iz Kragujevca i tako neki. Da, postade predsednik. Tako je. Tako da nije moglo 6. oktobra da se sve završi. Ljudi koji analiziraju duboko te promene. Znači, ti možeš da promeniš ustav i zakone za dva meseca. Možeš da promeniš ta rukovodstva od predsednika do predsednika mesne zajednice u Crnoj Travi za godinu dana. Ali suštinski, da promeniš atmosferu u jednom društvu. Da sistem profunkcioniše. Da tu treba... Decenijama najmanje. Jedan od tih koji su mi govorili o tome, stranaci u pitanju, rekao da kad odu u penziju ili umru oni koji su sprovili revoluciju, tad će toliko treba da, otprilike to, 10, 12 godina, 15 godina, da to postane deo normalne atmosfere u jednoj državi.